Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Tamo gde smo stali, sa nama u studiju Aleksandar Đurđev, Srpska liga. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I Branko Radun, analitičar. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Svi dobro za jednog, jedan za svi, dok mi sigurno znamo šta ćemo raditi sutra, negde oko 15 časova posle podne. Gledamo finale Srbija protiv Nemačke. Ne znam koliko vas to čudi, koliko vas raduje, koliko vas možda ne raduje. Znamo da ćemo i danas biti ovde, sedeti i razgovarati dok će mnogi i šetati, a svakako da ispred platoa Narodne skupštine očekuje nas i svečana manifestacija, prikaz snage Vojske Srbije. Koja od ovih tema vam je nekako favorit ovoga jutra? Uz dobro raspoloženje i nas dve ovde imate mogućnost da izaberete o čemu ćemo razgovarati u prvih nekoliko minuta. Prvih nekoliko minuta. Pa eto, to je utisak vikenda, nedelje, finale, je li tako? Košarci, možda smo očekivali da ćemo igrati protiv Amerikanaca, je li tako? To je svi su tako da očekivali, ali Nemci su, eto, u posljednjem momentu preokrenuli rezultat. Pa to je velika stvar i velika šansa da pobedimo, jer ipak Nemačka nije Amerika, a Nemačka do duše pobedi Amerikance. Nekako nije se očekivalo mnogo. Onako otišli su rasterećeni kao, eto, šta god urade, urade, ali eto, vidimo, imamo finale i to je velika stvar. Svakako. I nadamo se i pobedi, jel tako? Da, s obzirom na to da su pre 18 dana, 20 dana kad su otišli u Manilu, rekli da bi i četvrt finale za njih bilo velika stvar. Međutim, i tako nekako je očekivanje javnosti išlo u tom smeru, kao ajde, kao nešto, barem. Probamo, pa ćemo vidjeti. Da, da probamo, da, to je kada najbolje tako u životu. Ali evo, koja je samo jedna možda od komponenti srpske škole košarke, svakako reklo bi se da je i neka inteligencija, odnosno sposobnost da se menjaju ritmovi igre, da se menja taktika, da se igra prosto vodi iz glave. I da li u tom nekom smislu iz takvog razumijevanja košarke u stvari dolaze i naši najbolji treneri, kao što je Kari Pešić, kao što je Duda Ivković, kao što je, ne znam, Božidar Maljković, pa i ostali. Ne znam, meni je bitno tu taj kolektivni deo. Željko Obradović, izvinjavam se. Što je kolektivizam. Znači, da, oni pre jesu dirigenti tog tima nego što su treneri. Jer neki timovi imaju možda bolje igrače pojedinačno. Recimo, Amerikanci su imali mnogo, da kažemo, dosta dobrih igrača, jel tako, iz NBA lige, koja je, jel tako, svetski vrh u košarci, ali ne pobeđuju timovi sa najboljim igračima, nego pobeđuje najbolji tim. Znači, to delo je malo slično, ali nije slično. Zapravo, kako se ljudi uklope, kako se osjećaju, kako funkcionišu u timu. Znači, mi imamo taj neki, neku kombinaciju tog timskog i individualnog. Recimo, Jokić kao najbolji igrač na planeti je zapravo postao to, zato što je on i timski igrač i veliki, onako, veliki igrač kao individualac. Ali nikad ne zapostavlja tim. To je vrlo retko danas. Zato što na zapadu je individualizam postao neka matrica i neki, da kažemo, neka ideologija. I onda tu fali tog kolektivnog duha. Da vi sad nešto žrtvujete, nešto lično, da nekom zapravo dajete šansu drugom da on postigne ne samo koš ili gol, već jednostavno da gledate širi interes, ne sad samo svoj, da budete vi sad na prvom mestu i da se vi istaknete, već nekako da tim pobedi.
Da li upravo iz tog razloga i nekako najbolje utakmice naše reprezentacije više liče na nekakvu simfoniju gde je svaki igrač svoju deonicu maestralno odsvirao i pa se i slava na balkonu naravno deli na ravne časti. Šta je to što u stvari čini Srpsku školu košarke? Sam predsjednik Vučić čini mi se da je u nekom trenutku svog mandata izrazio želju da bi on voleo na kraju možda svoje političke karijere da se bavi i košarkom, sad u kom smislu to je negde ostalo nepoznato. Svakako je veliki uspeh reprezentacije Srbije to finale na prvenstvu koje niko, odnosno koje je malo ljudi očekivalo jer je reprezentacija od starta bila podcenjivana. Mislim da je jedan od najvažnijih faktora zbog čega se rezultati postižu je da kao nacije za tu vrstu sporta imamo predispoziciju. Generalno timski sportovi su kod nas popularniji nego pojedinačni. Nemamo toliko sreće, niti je ta atmosfera prisutna kad je fudbalska reprezentacija u pitanju, a za razliku od košarkaške ili od bojkaške, što je svakako zasluga sistema u savezu koji je mnogo zdraviji nego u fudbalskom savezu. I mislim da ćemo i u narednim generacijama imati uspeh, ali generalno to sve zavisi od koliko upravo to što vi kažete se ta škola košarke bude zadržala, koliko se na njoj bude radilo, koliko budemo imali mladih kvalitetnih igrača, možemo iz javnosti da zaključujemo da će to biti sve teže i teže, ali ajde da se nadamo, pa ćemo da vidimo. Da li nekako košarkaška reprezentacija stvarno jeste zrno nacionalnog i profesionalnog suvereniteta i da li nam ova možda... Da li je ovo možda bila mala pokazna vežba? Kakvi bismo kao narod mogli da budemo kada bismo bili malo više ujedinjeni, malo više suvereni, malo više rodoljubivi? To si dobro rekla, da. Jer košarka i ti još neki sportovi koji donose rezultate i gde ostvarujemo vrhunske svetske rezultate, ali znaš koliko su to rezultati veliki da mi zapravo kad uzmemo jedna mala nacija koja ima siromašnu malu ligu koju nema tu mnogo resursa koji se ulaže, znači vi igrate protiv nekih koji imaju 100 puta više novca uloženog u tu priču ili 1000 puta ili 50 puta i onda je taj uspeh i onda još i veći kad vidite koliko zapravo su odnosi i kako se nekako odnosi društvo prema nekim sportovima. Mi negujemo previše, možda je taj fudbal, a on nama ne donosi toliko, da kažemo, takve rezultate i po meni bi trebalo više da onda investiramo u te sportove, ali pre svega u nekako ono da se klinci bave sportom, ne toliko profesionalni sport, već da imate bazu. Onda će doći i rezultati kad vi imate mnogo dece koji se bave sportom. Onda ćete imati reprezentaciju. Ovako šta, na kraju ćete da kupujete strance, jel tako, da bi pravili reprezentaciju i onda kao francuska reprezentacija gledate 1970 neke, sve su to beli Francuzi, sad su svi neki iz Afrike, razumeš? Ali dobro, to su trendovi i ne možete vi protiv trendova, ali kažem, nekako više bi išao na to da se ulaže u taj neku opštu fizičku kulturu, sport kao nešto što treba deca u školi da treniraju svakodnevno. I previše, premalo zapravo ima sporta u školama, to hoću da kažem, ima koliko ima fizičke aktivnosti. Znači, ozbiljne škole na zapadu imaju svaki dan fizičke aktivnosti. Znači, to je neki standard. Ali nije to nešto što sad kaže to treba ti milijard dolara za to, da to rešiš. Znaš, umjesto jednog časa da imaš, ne znam, 3-4 časa nedeljno, to nije nešto sad zašto ti treba, ne znam, kakva investicija i volja i motivacija. Naravno. Onda kad imaš tu bazu, kad imaš dosta klinaca koji treniraju to, recimo jedan sport kao što je košarka, onda ćete imati igrača, ne znam, za 5 godina, 10 godina. Ovako, ako ne ulažete, jednostavno imate slabu onda ligu i onda ovo zapravo su čudesni ovako rezultati da vi sa toliko malo ulaganja u taj sport i sa tako, da kažemo, slabom ligom u odnosu na druge,
ostvarujete takve rezultate. Da. Šta mislite da pred finale sa Nemcima specijalni avion Vlade Srbije u Manilu odnese dve flaše vode, Drine i Kolubare da igrače operu ruke pred utakmicu? Kako Nemci shvataju ovu utakmicu sa nama, koja je kako za nas, tako i za njih odlučujuća? I da li oni negde u svesti imaju to što mi imamo, tu srčanost i tu zaista srpsku autohtonu školu košarke, koja je očigledno i tekako vredna? Vi ste malo čas postavili pitanje da li je moguće na druge segmente i sektore i resore državne organizovati na način da postižemo rezultate kao što ih postižemo u pojedinim sportovima, ali od starog Rima i vremena Spartaka vidimo da se u areni bore Srbi, Sloveni, da li kao gladijatori ili sportisti, da su na tribinama navijaju Germani i Angli, a da ulaznice na tim stadionima prodaju Jevreji. Mi smo i ovde kod nas mogli da čujemo da će novi stadioni koji se budu gradili, da neće njima upravljati Srbi, nego ćemo dovesti ljude sa strane. Tako da možda još uvek nije sazrelo vreme da beležimo uspehe i u drugim sektorima, kao recimo što je prodaje ulaznice i upravljanje terenima i uopšte menedžerisanje sportskih događaja kao učestvovanje u njima. Tako da mi vidimo praktično da milenijumima se tu ništa ne menja, da li će se promeniti zavisi od svesti naroda i od narodnih vođa koje će ili prihvatiti tu tezu koja traje hiljadama godina ili će promeniti tezu. Ja mislim da mi kao narod i nacija imamo snage da postižemo rezultate i na drugim poljima, ali zavisi upravo od te škole i od tog odnosa i od te volje i pasioniranosti da se postižu rezultati u određenoj oblasti. Evo da prokomentarišemo i Novakovu pobedu, da nekako ne zapostimo i tenis. Novak je sinoć pobedio Sheltona 3-0 i evo novine pišu, Novak se prošetao do finala. Sutra i on igra finale. Da li smo od Novaka već nekako ne očekujemo ništa druga sem pobede? Pa nije baš tako, znači ima on i uspona i padova i bio je, znači, na prvom mestu i padao je sa prvog i vraćao se. Znači, njegova glavna vrednost je što se on uvijek vraćao. I kad su ga otpisivali drugi i kada su malo ko verovao da će da se opet vrati na broj jedan, da bude broj jedan u tenisu, on se vraćao i to se opet i sad dešava. Recimo, kada je bilo ono u Australian Open i kada mu je bilo zabranjeno tamo da igra, mnogi su tad predviđali kraj njegove karijere zato što je on imao i taj stav u tom momentu koji nije bio politički, već kako kažem politički korektan u vezi onih vakcina i tih stvari, i da se nije desio rat u Ukrajini i preokret, da kažem, narativa, onda bi ostale verovatno one sve mere i pitanje kako bi se njegova karijera nastavila, ali, kažem, pošto se tu malo stvar liberalizovan, on mu je omogućeno da se on takmiči i da ostvaruje, da se ponovo vrati na vrh. I to, kažem, niko nije uspeo do sada toliko puta da se vrati na vrh. Obično ljudi dođu neki vrh, pa kad padnu, onda odu negde u zaborav. Ili mi je već dovoljne te pobjede što su ostvarili. Vidimo da je Novak gladan tih pobjeda i da hoće i dalje da se bori. Ako su, vidimo sad neke nove generacije, imaju jedan mim, pa kao generaciju tenisu, pa kao neke generacije od prve 15 godina, pa je tu Novak, pa pre od 5 godina, pa je tu Novak. Pa sad, kao u budućnosti će on da bude već jedan stariji čovjek i kao nove generacije, ovi sad što imaju 15 godina što igraju tenis, i uvek je Novak tu. Najvrednija stvar u svakom poslu je da trajete. Znači, i bez obzira koji je posao u pitanju, oni koji traju dugo, oni su zapravo najjači. A on je, kažem, to može da bude inspiracija svima, taj njegov uspeh u smislu da kad padnemo negde, kad nešto ne ide, kad svi prognoziraju da nećemo da uspemo, da onda sebi kažemo, ajde, krenemo dalje, idemo dalje, šta sad,
Znači i onda ćemo pobediti, vratit ćemo se u igru. U tom smislu, Novak inspiracija ne samo za nas kao Srbe, već i u celom svetu. Naravno, sa tim stavom oko korone, vakcinacije i svega toga, on je dobio veliko poštovanje ljudi, čak koji se ne slažu s tim stavom. Nekako prerasto je nivo običnog sportiste, koji je najuspešniji u sportu. Već je postao nekako i neka globalna svetska ikona nekog, eto, čovjek koji ima kičmu, ima stavove, rizikuje svoju karijeru zbog svojih stavova, stavio sve na kocku. Znači, to je njega negde uzdiglo na jedan viši nivo u odnosu na i ove sve druge sportiste, ne samo u tenisu, već i u drugim sportovima, koji samo ostvaruju rezultate, ali nemaju neki društvenu težinu, nemaju društveni značaj, nemaju svoj stav, nemaju svoju neku agendu sa kojom možete da se složite ili ne morate složiti. Ali ja poštuju ljudi, kažem, koji se nisu slagali, to sam baš gledao kod Britanaca, kako su oni to definisali, kada ne slažemo s njim, ali on je ipak kao... Da, on možda... On je ipak broj jedan kao autoritet koji se, eto, gura svoj stav čak i na svoju štetu. Da, on je baš slika i prilika našeg i nacionalnog duha i toga koliko mi zaista prkosimo svemu i svačemu. S tim u vezi, evo i samo dan nakon što je Jens Stoltenberg rekao da se očekuju konsultacije vezanog za KBS, odnosno kosovsku policiju, ista je upala u jednu napuštenu fabriku u Zubinom Potoku, što je predsjednik Vučić juče rekao javnosti. Dogodila su se 502 napada na Srbe od početka mandata Aljbina Kurtija, od kojih je 15 bilo na decu. Da li se to ičim može opravdati, i to ne pitam da bi se mi ovde pravdali međusobno, već da bi međunarodna zajednica imala, da li ima neki razlog da izađe sa tim kada se u sredu ili četvrtak budu sastali u Briselu? Reklo bi se da je ovo zaista za njih bezizlazna situacija. Prosto nema načina da se ovo ni opravda, niti da se ospori bilo kakva greška koja je načinjena sa naše strane. Da li je to isključivo Kurtijeva želja da pokaže kako i on prkosi NATO-u i da li je svestan nesreće koja može svima da nam se nadvije nad glavom? Pa, Aljbin Kurti je apsolutno svestan svega. On je lider kosovskih Albanaca, ne samo na Kosovo i Metohiji, nego i u Albaniji i u Makedoniji ili gde god oni živeli. Njegova politička organizacija, cijela njegov politički pogled na svet je takav da on želi da stvori veliku Albaniju i u tome se neće zaustaviti bez obzira da li će mu do jučerašnji saveznici, a tu mislim na kolektivni Zapad i NATO, biti saveznici u tim koracima ili mu neće biti. Ono što je on svojim delovanjem pokazao i dokazao i obesmislio postojanje autoritet Evropske unije i generalno Zapada kompletno, jer je dokazao da oni nemaju autoritet da spreče upravo ove njegove poteze koje idu u cilju stvaranja... Tako je, koje idu u stvaranju njegove ambicija, to je da se ostvari njihov viševekovni san, pravljenje Velike Albanije. Ja verujem da će Srbija u svemu tome pobediti, bez obzira što smatram da je nemoguće izbeći sukob sa njima, koji će inicirati upravo Aljbin Kurti i svi oni njegovi sledbenici kojih je... Siguran sam, apsolutna većina, ne samo na Kosovu i Metohiji, nego i u Albaniji, Crnoj Gori, Makedoniji, gde god Albance živeli, to je njihova želja, san, a politički lider koji im upravo to nudi i pokazuje hrabrost, ne samo u odnosu na zvaničnu Srbiju, nego i na NATO i na Evropsku uniju, on će dobiti njihove simpatije u tom pravcu i verujem da je nemoguće izbeći sukob sa njim. Što to znači? Da treba opet da se očekuje i zbog takve atmosfere među Albancima i u Severnoj Makedoniji građanski rat kao što je bio pred 22 godine. Šta će biti sa Bugarskom i njihovom nacionalnom manjinom? Mi možemo da zakopamo glavu pesak kao noj, ali ovo što kaže Đurđev, ja sam to govorio, da je rat opcija, ne zato što ga mi želimo, nego što će nam biti nametnut. Da li Kurti sam ima predvizu tako nešto? Ili neki sukob. Znači, vi ne smete kažete Srbije rat. Ja sam rekao jednom, rat je opcija, pa su me napali ovi građanisti, ne znam. Pa dobro, opet će. Kako su ja ratni huškač, kako ja želim taj rat, kako... Ponovite samo još jednom da niko ne želi rat. Naravno, niko ne želi rat. I sad je u rat. Ali ako vam neko upadne u kuću i napadne vašu porodicu, vi kažete, pa je dobro, ja moram da se branim, moram braniti svoju porodicu. A oni kažu, ne, to je ratno huškačka retorika.
Kurti tačno zna šta radi i nije to bez podrške Zapada. Naravno, vidimo sad po institucijama i centrima moći na Zapadu. U ovom momentu State Department ne želi takvu, da kažem, eskalaciju i neki haos tamo na, ne samo Kosovo, Makedoniji ili u regionu, zbog Ukrajine. Oni ne žele da se fokus sa Ukrajine sklanja na Balkan, da se nešto dešava na Balkanu, već da Evropa, sve budu fokusirani na Ukrajinu, da oni pokušavaju da dobiju rat preko Ukrajine protiv Rusije. I to oni ne žele da se to nešto promeni. Ali vidimo drugi centri moći i u Londonu, Evropskoj uniji, pre svega Nemačka, podržavaju Kurtija u tome. Znači, to nije ovde se pričalo mesecima, ja sam slušao po medijima, a Kurti kao to nešto iracionalno, on je čovek, ne znam šta radi, on je kao sad ekstremista, mislim, jeste on ekstremista, ali kao samostalan neki solo igrač koji, eto, otkačio se i nije pod kontrolom i on tako pravi neke gluposti. To jednostavno, tako stvari ne funkcioniš. To stvari tako ne funkcioniš. On je doveden tu da bi, da kažem, destabilizovao ovaj prostor i projekat Velike Albanije nije nastao u Albaniji, nego je nastao u Londonu, na Zapadu, tako da i taj projekat je star 100 godina. On je star 100 godina. Znači, tad je Austro-Ugarska i Velika Britanija su napravili Albaniju sa idejom da naprave Veliku Albaniju. Znači, pre 100 godina. To je nešto što oni guraju vekovima. Znači, to nije nešto, evo sad Kurti došao, pa tu sad kao za 3 meseca ćemo nešto uraditi. Da, nastavljamo tamo, tačno tamo gde smo stali. A gde smo stali? Gde smo stali? Pa vi ste upravo govorili. Vi ste upravo govorili o projektu Veliki Albanije. Već prođu te reklame, već zaboravim gde sam stao. Iako London teritorijalno jeste daleko, očigledno da on jeste stub oslonca za i sam projekat Velike Albanije, ali i za samog Aljbina Kurtija. Da li su nekako neprilagođeni u ovom okruženju, inorodni i inojezični svima, Albanci upravo za te velike sile bili idealan narod da zaista imaju trvljenja sa kojim god narodom su bili u prilici, odnosno neprilici da dele. Ovo se lepo rekla. Da, oni zaista jesu zgodan alat za velike sile koje dolaze van Balkana da kontrolišu Balkan. To je Turska koristila Albance. Oni su bili najudarna pesnica Turske imperije. Čak su albanske vojnici i njihove jedinice unutar turske vojske napravili genocid tamo nad Jermenima. I, znači, gde god je trebalo, Turska je slala, da kažem, Albance, a i imali su, znači, takvu ulogu i u, da kažem, nekog faktora dominacije Turske na Balkanu. Posle se to preuzela Britanija, Austro-Ugarska, Hitlerova Nemačka, Mussolinijeva Italija, svi su koristili, znači, Albance za neku vrstu kontrole Balkana ili destabilizacije Balkana. Znači, to nije ništa novo. I pravljenje, znači, Albanci nisu sami napravili svoju državu. Znači, oni nisu imali jednu bitku, nijedan rat koji su dobili, ali napravljena im je velika država zato što je upravo ovo što se rekla, o to što se rekla da su oni odgovarali kao jedan faktor. Em su muslimani, em njihov, da kažemo, neki identitet i jezik su strani na ovim prostorima. Nisu indoevropski jezik, recimo. Ne pripadaju uopšte evropskom, kažemo, jezičkom nekom korpusu indoevropskom. Znači, ne pripadaju ni slovenskim, ni germanskim, ni latinskim, ni romanskim jezicima. Tako da i tu ih je sad na kraju preuzela američka politika i britanska i Kurti, kažem, u samom State Departmentu on je dobio sankcije. Prvi put, znači treba da razlikujemo neke stvari, prvi put su Albanci dobili sankcije na Kosovo. Možda su te sankcije nama neefikasne, smešne, formalne, ne znam šta. Mislim, Srbi bi želeli da to bude malo oštrije, efikasnije ili malo više, ali je to važna činjenica da je prvi put taj departament ozbiljno protiv
u tom smislu sankcije. Čak ni Trump koji je smenio Kurtija kada je on, kažem, gurao jednu drugu agendu, opet tih, kažem, centara moći koji su van Bele kuće, van State Departmenta, znači i u Vašingtonu, i u Londonu, i u Nemačkoj, on preko Grenela smenjuje Kurtija. Znači, prvi put kada je otišao sa vlasti, Kurtija je bio smenjen voljom Vašingtona. Vašington ovde postavlja i smenjuje ljude, naročito na Kosovu. To nije nikakva tajna, mislim. Možemo mi sad da se pravimo nevešti, ali nažalost to je tako. I tad je bio on direktno sukob, ali kažem, i tad nisu Albanci dobili neke sankcije, oni samo lično su prekomponovali političku scenu u tom momentu, ali čim je otišao Trump sa vlasti, odmah je došao Kurti ponovo. Znači imao je opet jaku podršku i u Vašingtonu, i u Londonu, i u nekim krugovima Evropske unije. Znači, taj projekat Velike Albanije se nastavlja i guraju ga centri moći na zapadu i mi moramo da imamo jedan ozbiljan odgovor, da formiramo po meni zapravo neku vrstu saveza pravoslavnih naroda koji su ugroženi ili država koji su ugroženi od tog projekta. Tu je i Grčka, pa neki način Bugarska, Srbija, Makedonija, Crna Gora, znači svi, čitav prostor jeste ugrožen od tih aspiracija velikoalbanskih. I ovo što je govorio Đurđev, da je Kurti sebi dao tu ulogu, da je on sad broj jedan... On Veliku Albaniju vidi sa pijemom domovišći. Nama nekad malo koketira sa tome. Zato što je Kosovo i Metohija bio u sastavu civilizacijski razvijenije Jugoslavije, dok sama Albanija i dalje ima to teško nasljeđe Envera Hođe. Da li u tom smislu postoje i neki disonantni tonovi na relaciji Tirana-Priština i kome bi u stvari Kurti mogao da zahvali za ovu situaciju u kojoj se sad nalazi? S obzirom na to da za... Znači, ne govorimo o pravu jednog naroda na samoopredeljenje. Albanci su pravo na opredeljenje ispunili stvaranjem Albanije kao države. I za to mogu zahvaliti Austro-Ugarskoj. S obzirom da ona kao takva ne postoji, da Beč nije to što je nekad bio, da Nemačka nije... Dobro, neki su nasledili tu politiku, tako da to nije problem. Jedina brana Velikoj Albaniji jeste snažna Srbija i odgovoran srpski narod koji će se boriti protiv toga. Vidimo da je Makedonija praktično slomljena, da veće prava imaju Albanci nego Makedonci ili ostali narodi koji tamo žive. U Crnoj Gori vidimo da je također takva situacija. Možemo čak konstatovati da daleko ogoljenija, teža i komplikovanija. Da je srpski narod praktično potpuno marginalizovan, da je njegova pozicija veoma slična ili nagoveštavajuća kao u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Dok sa druge strane Albanaca koje daleko manje imaju sve najznačajnije pozicije u državi i društvu. I zaista jedina brana stvaranju Velike Albanije i etničkom čišćenju pravoslavnih naroda sa ovog područja jeste snažna Srbija i za to imaju interes i patriote u Makedoniji i patriote u Crnoj Gori, bez obzira kako se izjašnjavali u Grčkoj i tako dalje. Ali svega toga neće moći ništa da se desi ukoliko Srbija ne ostane snažna, ne ostane skoncentrisana za sobstvene nacionalne interese i pomoći svom narodu, svoju naciju, susednim zemljama od Makedonije, Crne Gore, Republike Srpske. To je put kojim treba da idemo i to je jedini put opstanka i prosperiteta. Koliko se može negde, koliko je razumljivo da postoji izvesna paralela između načina na koji Aljbin Kurti vlada okupiranim delom naše teritorije i onim načinom na koji je, na primjer, ekstremno prozapadni deo opozicije hteo da zavlada našim parlamentom. S obzirom na to da ovo zaista jeste demokratska država, a ne kao što Kurti kaže da je na Kosovu vlada druga najveća demokratija na svetu odmah nakon Amerike, dakle ipak se zna da ko je gazda, to je i dalje Amerika. S tim u vezi, kakvi nas razgovori i koliko teški eventualno nas očekuju u Briselu 13. 14. ja mislim sredu ili četvrtak, predsjednik Vučić je rekao da će se on naravno tome odazvati, ali da li i ovog puta ide turistički? Pa nema nekih naročitih očekivanja, pošto su takvi stavovi Kurtija kakvi jesu i on radikalizuje situaciju i nema uopšte razgovora normalnih dok se stvar ne vrati barem na neka tamo ona fabrička podešavanja od pre više godina, a to znači i primjena
povratak Srba u institucije i formiranje opet Srpske zajednice opština i koje je glavni, da kažem, sadržaj Briselskog sporazuma. Mislim da bez svega toga nema, ti razgovori nemaju nekog načinog smisla, jer će Kurti naravno to sve da odbija, ovaj, i kažem, on ima za to podršku nekih centara moći na zapadu, od nekih ima, eto, kažemo, i neka vrsta sankcija. Nisam optimista tu nešto pretjerano, iako će se tu dešavati na jesen. Na našu žalost, Kurti ima najveću podršku od srpske opozicije, praktično uvek kada je njemu potrebno neke nemiri, krize, eskalacije u centru Beograda, opozicija u Srbiji, jedan deo opozicije u Srbiji uvek to čini i ide mu na ruku. I to u svakom slučaju nije slučajno, to je treba ispitati i to je par excellence bezbednostni problem za našu državu. I naš bezbednosti... Očigledno da stranci to koordiniš. Pa ne bi ja tu toliko stranci, koliko postoji direktna komunikacija između administracije Kurtije, srpske opozicije. To ide ipak preko ambasada. Da, ja se s tim ne slažem, mislim da stvari treba pojednostaviti. Ja nisam pobornik teorije zavere, jer jako je teško realizovati svaku zaveru od najmanje do najveće, ali mislim da postoji neposredni interes u srpskoj opoziciji kao kod Albina Kurtija i ono što je tragedija srpskog naroda zarad ličnih političkih minornih interesa su u stanju da naši opozicijni prvaci prodaju nacionalni interes i državni interes. Ali evo, cirkulišete u obojica kroz grad, razgovarate sa ljudima, što privatno, što poslovno. Kakve su, da ne bude da mi prejudiciramo nešto, kakve su komentari naroda, ja izvinjujem se, ali i za ovu opoziciju, čim su u parlamentu neko mora da glasa, da to bude jasno. Kakve su komentari upravo tog dela našeg građanstva koji je glasao za ljude, kojima sad ne žele da dozvole da uz sva moguće poskupljenja koje nas očekuju, narod ne dobije ono što mu u stvari pripada, to je novac koji je i sam uložio u državni budžet. Mislim, pa, to, stvar je prilično prosta. Generalno je ovo ponašanje u Skupštini i protesti koji su se nastavljali tokom celog leta, kojima se, da kažem, ispolitizovala jedna nesreća, jedna tragedija jedne škole i čitave Srbije, su doveli do toga da se jedan deo opozicionih birača, ja to pratim, razočara u opoziciju i ovo konačno u Skupštini, pokušaj blokade Skupštine. Isto vidim da su se ljudi koji su bili za opoziciju razočarali i delujemo onda opozicija neozbiljna. Ali nije tu reč samo o jednoj neozbiljnosti, nego o jednoj igri provokacije. Jer oni, ako uđu tako u Skupštinu da blokiraju rad Skupštine, oni očekuju neku reakciju od strane vlasti da ih, ne znam, izbaci iz Skupštine, da ih kažnjava novčano, ovako, onako. I da onda oni budu žrtve i da onda zovu, ne znam, ljudi iz Brisela da kažu kako je sad, kako su oni progonjeni ovde, kako je ovde fašizam, diktatura. Naravno, to se nije desilo i onda im je propala, da kažemo, ta priča i onda se nekako je ogovilo ovo o čemu pričamo, da je to zapravo neka igra provokacije koja nije uopšte u našem interesu, jer kad god imate haos u Beogradu, to naši neprijatelji iskoriste da napreduju na nekim pozicijama, na frontovima. Tako smo gubili i Kosovo, tako smo gubili neke pozicije i u Republici Srpskoj, tako su u Republici Srpskoj oduzimane nadležnosti, tipa izgubila svoju vojsku, carinu i sve drugo. Znači, kad god je u Beogradu haos, mi negde gubimo nešto. Znači, to je neka zakonomernost proteklih decenija, tako da oni koji zapravo destabilizuju ovde političku scenu idu, znači, na račun, ide to na Vodenicu, oni koji ne žele dobro Srbiji, kažem, pre svega, evo, Albanci, ali i Hrvati i Sarajevo, političko Sarajevo isto tako bi iskoristilo, recimo, neki haos u Beogradu da ukine Republiku Srpsku. Da, ali evo, vidimo da
šta je čovek u stvari bez ideje? Šta je jedna grupa ljudi bez neke jedinstvene ideje? Pa reklo bi se da to mogu da budu i neke guske u magli, isto tako, jer ni one nemaju nikakvu ideju. Imali smo različite pokrete i žute patke kojih se ja konkretno ne sećam, ali eto, postojali su. Jedan od 5 miliona kojih se dobro sećam. Pa onda šta je još bilo? Ne davimo Beograd. A onda imamo i sad Srbiju protiv nasilja. Nijedan od tih protesta u onom osnovnom smislu u kojem je stvoren nije opstao. Da li zato što ljudi nisu imali konkretnu ideju? Ovi sada imaju ideju. Dobro, hoće da ruše Vučića. Shvatili smo, svi su shvatili, ali šta onda? Oni nemaju ideju šta bi bilo onda. A ono što možemo čuti iz redova upravo ovih najmlađih koji su pristalice tih protesta, kažu naši roditelji srušili su vlast 5. oktobra, mi ćemo srušiti ovu vlast. Da li i u tom smislu postoje razlike u ideologijama upravo tih ljudi koji organizuju te proteste? Pa razlike su velike. Imamo od onih koji su nacionalno prilično prisilni do onih koji su potpuno anacionalni i antinacionalni, a protestuju protiv određenog nezadovoljstva koje imaju prema vlastima. Ono što je po meni, kada su protestanti u pitanju, jeste da treba napraviti razliku između onih koji su za to plaćeni i stimulisani sa zapada ili od strane administracije Albina Kurtija i onih koji su zaista patriote, a koji su nezadovoljni određenim potezima koje vlast provodi. U toj meri možemo praktično da tumačimo, da vidimo da ovaj deo anacionalne opozicije zabranjuje da se na protestu pojave ili da u organizaciji protesta učestvuju patriotske neke političke grupacije koje jesu protiv vlasti, ali nisu protiv države. I mislim da upravo će to biti najveći poraz nacionalnih snaga, bez obzira da li su pozicione ili opozicione, ukoliko budu sklonjene kako na opozicionom polu sa ulica ili na pozicionom polu kada su određene pozicije moći na vlasti u pitanju, također gde imamo ljude koji pripadaju anacionalnom korpusu, kao što je dojuče bila ministarka Zorana Mihajlović ili ministar privrede iz redova Jedinstvene Srbije, tako dalje. Tako da je to pitanje složenije i ne bi trebali da generalizujemo, nego zaista po imenima da razdvojimo ljudi, da vidimo ko šta priča, ko šta radi, ko šta misli i u čijem interesu radi i eventualno da li ima određene kontakte sa stranim neprijateljskim faktorom u tom pravcu. Hvala vam.